Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić najavio je da će u petak i subotu prisustvovati sastanku ministara spoljnih poslova Evropske unije i država kandidata za članstvo u Evropskoj uniji na temu migranata. Nisu oni švercovana roba pa da se sa njima manipuliše. Zato treba najoštrije osuditi antimigransko raspoloženje koje postoji širom Evrope i nadam se da ovde u Srbiji i pored tih nekih pojedinačnih ekscesnih situacija da tako nešto neće se desiti, jer mi smo do sada pokazali da imamo mnogo tolerantni stav i da smo mnogo više privrženi tim, trebalo bi, tradicionalnim evropskim vrednostima nego što su to i neke članice Evropske unije. Dačić je rekao da Srbija zahvaljuje na 1,7 miliona evra pomoći Srbiji i Makedoniji za rešavanje pitanja migrantske krize, jer je važan svaki evro, dolar ili dinar, ali je istakao da to nije ozbiljno rešenje ovog problema.